svake godine do sad. Ovo su sve deca koja ne treniraju u našoj školi. To su uzrasti sad ovde od 1. do 4. razreda, od 11. do 1. Imamo termin, ova grupa je sad konkretno od 11 do 12 časova, posle imamo sledeću grupu od 5. do 8. razreda od 12 do 1. Dakle, u tri grupe se radi? Ili više? Dve grupe. Dve, od 11 do 12 i od 12 do 1. Da li ste zadovoljni kako mališani savladavaju? Prezadovoljni smo. Prezadovoljni smo i disciplinom i radom na trenizima, slušaju, hoće da nauče, baš smo prezadovoljni. Nema bolesne dece? Nema. Baš smo se iznenadili. Prošle nedelje je bilo pitanje zbog ovog gripa, ali za sad je samo sve okej.